pelate, koncentrati i paradaj soka. Inače, sam paradaj u svom sastavu najviše ima Sanadi. Mofu koji je kad je ušao imao nekoliko solid. Kada nije bilo odbrane Storarija. 57. minut. De Silvestri. Pa znaš šta, nekad su bile te divne turneje sa mnogo kolega, pevača, gde nas je po 10-ak bilo i to su bili događaji, znaš, koji god